Pa pozdrav drugari, recite šta ima, šta se radi? Malo sam bio lunjao s Steamom i naletim na igru koja se zove Liftlands. Znači igra je totalno u early, bukvalno previše early accessu, to jest demo ili kako god, znači onako baš mi delovala zanimljivo onako s ovim likovima, te da vidimo šta se to radi. Ok, call your first wild. Dobro, ajde, kao i uvek, ja ću izabrati orka. Dobro, krećemo da imamo. Ok, u igri se radi tako što si ti mladi bog i ti si sad. Ti si mladi bog koji treba da reshapuje zemlju, da skuplja svoje sledbenike, sklapa paktove s drugim bogovima ili šta ti ja znam. Znači nešto samo sam pročitao jer pojma nemam šta se tačno dešava. Tako da, ajde počnemo da vidimo šta treba da radimo ovdje čovječe. Uopšte. Assign. Workers together resource. Ok, idemo. Hopa. Možda nisam trebao ovo da uradim, ali... Čekaj, idemo population, nemamo. Aha, znači ona, moram nju da pošaljem ili njega, da donose šta je potrebno. Dobro, evo, opa. Vidite ovo zašli iz njene ruke. A čeče, a šta ti, evo ti? I pray I will be lifted up. Evo, Dobro. Evo, i dalje. Nisam to teo. Čovječe, kako ludo. Dobro, opa. Dobro, sad bukvalno, aha, oni meni tu kao prinose žrtve i ja trebam tu da grab some resource. Dobro. Aha. Znači ja imam... Oni stalno rade nešto na ovom oltaru i ja non stop nešto donose. Ali da vidimo koje su njene želje i potrebe, da imamo. Priority. Ha, znači ja mogu da izaberem šta meni treba. Dobro. Znači water, stick, food. Dobro. Ovako. Base. Carpentry. Dobro, evo napravit ćemo carpentry. Imamo, šta imamo od resursa? Dobro, evo ovako ovdje. I šta nam još treba? Treba nam drva, dobro, evo ovdje ovako. Vidi ga što imamo srna, jelen. Što, joj, dobro. A vidi, ja mogu njih da ostavim da oni to sami sve rade, a ja da a ne, oni samo donose. A joj, koliko je ludo čovječe, ja ne mogu da verujem. To vam se spava sad, ne, molite se šta radite. Up, što sam ga ispustio. Dobro, ono nešto ovdje kao bacaju i ja to kao to trebam da pokupim. Uj, gdje ćeš ti? Stani, aha. Bukvalno, evo, došli smo, wants to make a deal. Evo, Varis je neki dotrčao bukvalno i hoće samo da napravi neki deal. Ajde da vidimo šta hoće. Da mu ja dam jedno ovo a on meni... Ajde da vidimo. Jej, evo srećenje. Gdje ćeš ti, druže? Vrati se ovamo. Čovječe, pa ovo uopšte nije mala mapa, evo ti. Cool. Carpentry. Evo, da li imamo? Evo, moji se mole ovdje trenutno. Znači ja s ovim dobijam kao level. A joj, ja nemam sad ti nama, ja bi ti dao. A mogu ja ovo drvo da čupam? Ne mogu. Ali evo imam ovdje ovo grančice, ja nisam vidio to. Evo, carpentry je napravljen. Znači sa molitvom dobijam experience, dobro, i onda tu ja kao nešto. Place a villager on the building, to je sign. Ajde, evo, oba. Znači prinesemo ga i ostavimo ga i ono padne. Joj, majka, koliko si lud. Dobro, imam flora, ali ovo me zanima iskreno. Production, base, razor, dobro. Znači, flora, ajmo za floru šta mi je potrebno. Aha, znači, bukvalno imamo da sadimo ove biljke, aha, dobro. Ali sve u svemu onako zanimljivo je, totalno je i luda je igra, čovječe. Click on the birds to get seeds. Vidi ovo, čovječe.
Joj. A joj, a me neko zeza, čajče. Okej, sad mogu da sadim i šumu, šta? Ali totalno neko uživanje ima ova igra da to nije za zebanciju. Znači, tako je sve opušteno, tako je sve lagano. A mogu srndaća da ubacim? Ne, dobro. Baš ono to sve šljaka i radi. Iako, kao što sam rekao, je Early Access igra. Vidi sunce što se kao projavlja iza kao oblaka, iza ovih planina i ovo. A joj, ovi moji samo misle na jelo, čovječe, ništa drugo. Ajmo ovako, da tebi malo ja dam food, flint, water, grass, sticks. A šta ti hoćeš? Če ja mu dam 5 kamera da on meni, znači morat ćemo ovdje da trgujemo, znači. Dobro, a ja to nemam da ti dam, a? Imam. Izvolite. A oni se bukvalno pomole, zatraže nešto od mene i ja to trebam da im uslišim i onda oni odmah kad dođe noć oni krenu da se mole i skuplja se ovo iznad njihove glave i kad ja to kliknem na vrhu ekrana mi se pojavi ovo za level i kao napredujem. Tako se nekako osjećam relaksirano dok ovo igram. Joj, vidi ih što su dobri oni, vidi ih. Čovječ. Sve sam baš onako prosto jednostavno i baš onako full za uživanje. Samo možda malo sporije ide to levelovanje, ali da, to je nebitno totalno. Moram se čekati kako se oni mole. Evo ga, drugi level. You have gained a gift. Dobro, dobio sam gift. Evo, Huntera ćemo da uzmemo. Aha, ovo je kao da bude... vidiš ti to. Znači, dobio sam kao za nju da mogu da je ili njega, nju ili Olmh ovog ispod, evo ga ovdje, ali stavit ću ipak nju. Olmi is starving. Ja nemam ništa ti dam da jedeš, čovječe. Zašto ti Olmi starving? Evo su mi komšiji lenjaci. A mogu nešto s njim ja da radim? Oni se male drugom boku. Ništa, ajmo ovako priorati da bude food. A možeš i tebi da stavim da bude food. Da mi ne bi bio gladan. Evo, izvoli. Jel bolje malo? Znači, bukvalno mogu da uberem odavde i da ju dam ovako. Joj, kako se zgrupisali zajedno. Joj, te odoste brevi, čovječe. Dobro, ali vode imam, to je najvažniji napretnik, imam vode. Vidi, ja sam imao još ovo ostalo. Dobro, a šta je trebam da radim tu? 5 voda i seme, dobro. Production, lumber camp, quarry. To meni treba nešto za... Da li imam tu? Aha, ne, to su sve opcije koje imam, dobro. Imamo ovako za food, ok. Resources i sjemenje imamo. Evo ja ću da pomognem malo sa stick. Kao čovječe, samo da vidim gdje se čita message. Šta sad ti hoćeš? Dosadan si, brati. Dobro, evo ti, može. A kako bih ja sad volio da znam kako ja mogu njihovog... Vidiš, oni imaju 5 i oni su zadovoljni s ovim njihovima, ja imam i dalje 2. Jao. Dobro, vratit ću se ja ipak ovamo kod mene. Pozovemo našeg sledbenika. Imamo još jednog ovdje. Kaži mi ćeš da dođeš. Ako se molim, mislim da će mu podignut gore. Evo, podigao si, čajče ide ovo, taka. Luda igra skroz. Evo ga. Znači, uslišio sam molitvu i dobio sam novog sledbenika, evo ga ovdje. Znači, jednostavno i prosto, dođi, pomoliš se i ja ti to ispunim. Sve u svemu, oduševljavam se igru, stvarno onako, baš imam neko uživanje dok ovo igram. Možda mi samo malo duže traje, kao molitva i to, ali... dobro, šta sad? Htio bi ja da vidim kako bi to moglo da se... dobro, znači, a ja imam kao i da uslišim njihove... Dobro, eto, to je nešto novo što sam provalio, nisam znao. Ok, ovdje u levom uglu gore imam 3 broj sledbenika koje mi javljaju kako... Bukvalno sam ih ostavio da se mole, tako da... Ali pošto sam provalio da ova Razana, ona bi htjela da radi kao carpentry, preneću je do toga, evo ga. A ona mi samo stoje onako i gleda mi kao šta ću da radim, zato si ti tražila tu da budeš. Evo vidi, šta ću da radim.
Ja nemam komentara uopšte. Ali stavio sam ovo food, ali nije mi to baš malo najjasnije. Ovo kako se dođe do ovog mesa i... Dobro, ovom smo dali, ja ne znam odakle ovom liku ja dajem sve što mi on traži kad ja nemam ništa, ali dobro. Čekaj da vidimo ovaj meni malo. Šta nam tu sve treba? Carpentry, dobro. Brazier nam ne treba. Production. Evo lako ćemo. Opa. Quarry. I go to building. Ali ja imam sticks za to, dobro. Aha. Ti to, ja sam... Aha, zato služi ovaj. Vidiš, ja to nisam znao. Imamo lumber camp da napravimo, na primjer. Evo ću stavimo ovdje. Carpentry znači nam služi da bukvalno nam automatski uzme i sam pravi ove zgrade. Eto, to mi trebalo vreme da provalim. A ja mogu da pomognem. Oni donesu i ja samo prenesem i stavim. Joj, evo molitva. Ok, dobio sam Power koji se moli za mene. Hvala mu. Samo da vidim ko je Power. Evo ga. Da, on traži opet da bude podignut. Evo. Jel je dosta ovo. Ne, bukvalno, ovo igra ima mnogo velikog potencijala da se onako baš iščilira u nju i da se opustiš i eto, ne znam, onako. Ne mogu da opišem osjećaj jednostavno koliko sam ono happy dok ovo igram. Mislim, ne mogu opišem osjećaj koliko stvarno je super ovo odrađeno. Mislim, pošto Early Access treba tu još malo da se svašta nešto popravi i sredi, ali ovako baš za početak je super. Ali skoro super. All mi starving stalno. Ja ne znam šta ću raditi s njim. Joj, kako ja da ti pomognem da mi ne crkavaš. Ja, što ste vi dosadni čajče. Evo, ajde. Ja, evo dobio sam novo nešto. Dobro. Storage. Trading works. Aha, znači bukvalno ovdje sam, znači kad se rađemo ovako sa ovim drugima, ja dobijam nove, eto, zgrade. Tako da, ajde imamo ovako. Patch fertile, ajde da stavimo barem wheat. Evo, otiću. Znači, bukvalno sa saradnjom, ja mogu da da otvaram nove zgrade i super je to, mislim, eto, retko ko bi se odlučio na tako nešto. Evo, nemam drugo ti dam, jedi bobice. Joj, šta ti radim, čoveče? Samo da vidim kako to ide. Vidim da nose neke hrane oni, a gde nalaze to ne znam. A ja sam zaboravio da pokupim ovo od molitve. Evo ga, 3. level. Či non stop nešto rade oni, koliko ja vidim. I gde nalaze ovo da prave, ja boga pita, ništa mi tu nije jasno, ali važno da to funkcioniše. I razmišljao sam kad sam već na production, vidio sam malo čas da ima kao zgradica koja služi za trading post. I nju ćemo da napravimo. Ja ne mogu to nigde da napravim. Ovo je velika zgrada. Čekaj, ali ja mogu tu nešto drvo. A što ja ne mogu drvo da, na primjer, ili žbunje da pomerim? A mogu da pomerim. Olm ima problem. Bukvalno sam otvorio Olma i zašlo mi ovo kao click to grant a gift. Ajmo, šta ćemo? Efficiency. Pa dobro, ajmo. Samo je efficient. Evo, njemu će damo. Ako može da se iskulira malo. Health mi je 100, ali food mi mnogo tu. Troši mi mnogo, mali. Ali niko od njih mi ne kaže šta bi volio da radi. Ali ja mogu da promenim ime. Joj, ja mogu da menjam imena. A ja neću, ajde, neću. Ostavit ću ga kao Power. Joj, ovaj mi je sa food baš loš. Ali nadam se da će oni to da nađu da jedu. Aha, znači, a ja ovim trebam da se isto bavim, dobro, kao da nađubrim polje i da stavim vodu. To je prvi utisak za igru, je stvarno super. Mislim, relaxing game i sviđa mi se to dosta. Znači, kao što su rekli na početku, igra je baš onako u fazi još razvijanja, tako da za ovo što sad vidimo, ovo je ekstra. Ali ekstra. Tema, likovi i sve ostalo. Mislim, super. Stvarno super. Znači kad se mole ovdje izađe kao plavi kružić i mi to kolektujemo i s tim povećavamo naš level. Nego mene zanima kako bi ja mogu sad s ovim drvećem da
Možda bi samo moglo da se ubaci malo objašnjenje kako šta treba da se radi. Drugo ništa. Moram negdje da nađem, čovječe, to negdje mesta da imam za ovo. Može ovdje? Evo, čak ovdje će da napravimo. Evo ga, trading post. Širimo se polako, ali sigurno. Ne znam da li još ima nešto na vama. Mislim da nema. Druže, pa ti konstantno starving. I odakle on vadi hranu i jede, ja ne znam, ali konstantno mi se žali kako je gladan. Skill point available. Aha. Dobro, ovo nisam vidio. Znači ovdje bukvalno gdje nam je level gore, što možemo da kliknemo i imamo skill point. Dobro, speed. Aha, znači bukvalno imamo ovo light, nature, arcane, technology, war i dark. Ovo je super, čovječe. Znači imamo skill points. Pa ništa, ajmo ovako. Evo, ovo mi na primjer treba. Ajmo šta imamo ovdje, bless villages to get better yields. Dobro. Very life. Če mogu da uživim villager. Ali za sad mi treba... Ja ne znam da će da mi napada neko ili ne, pa ću ja za svaki slučaj da izaberem ovo da mogu da podignem heavy objects. Za sad to je to. Znači, mogu bukvalno da se kao budžim. Kao bog. Dobro. Ništa, ajmo ovako da vidimo. Pošto oni samo kolektuju hranu, ajde ja sam mislio da uzmem barem... Evo ovako, njega, opa. Što se preturio. Evo, leti malo, leti. Čovječe, a ludo je skroz. Ok, šta ti hoćeš? Hoćeš da se trademo? Ajde, tradat ćemo se. Izvolite. O, da, dobio sam nešto novo. A ono šta smo dobili? Production, sawmill. Ja ću da izaberem sawmill. To mi nekako više završava posao nego... sawmill. I dobio sam drvo. Aha, a dobro, sve to lepo. Oni kao seckaju drva da bi ovaj... Jaj, koliko je luda igra, čovječe, znači koliko je luda igra, ali meni se ovaj... Ne sviđa mi se što je on non stop gladan. Ajde da vidimo da ga nađem, evo ga ovdje. Opa, evo, izvoli, uzmi pojedi, bit će ti malo bolje. Sad ne znam da li ima veze, da li si ork pa kao treba jedeš meso ili si kao, ne znam, elf pa jedeš pobice iz šume šta nađeš ili moraš da, mislim moraš, ali poenta je priče da ima zavisnost koja si rasa što se tiče hrane. Gledala Olm će mi umre jer gladan. Ok, Power mi je umro. Ja ne mogu da verujem. Joj, vidi ovo. Evo, Powera ćemo stavimo ovdje. Joj. A ne znam što je. Ok, ovaj traži... Dobro, ovako. A joj, a šta sad trebam da radim sa Powerom što mi je umro? Evo, stavit ću ga ovdje da plaši. Joj, vidi ovo, čovječe, dolazi smrt po njega. Vidi što mi je... On napao. Ej, beži odatle, čovječe. Ja ne mogu verujem. Da se povampirio i došao da mi napadne. Ej, imam ideju. Odnećemo ga u komšiluk. Evo ga ovdje. Opa. I ubili ga. Strašno. Zdravo, komšio. Komšio drugi boku. Drugari, ovo je bio prvi onako pogled na ovu igru i mogu da kažem da jedva čekam kad će da izađe onako full release, jer ovo stvarno vredi da se igra onako, ali za svoju dušu, onako da se malo opustiš čisto, da iskuliraš na maks. Tako da mislim da ova igra stvarno ima veliki potencijal onako za chill, ono tipa na pola sata malo da se relaksiraš i to je to, znači bukvalno ništa nešto preterano. Hvala svima što ste pogledali ovo. Da vam pričam šta trebate da radite, like, share, subscribe, naravno da neću. Ako vam se sviđa, znate šta treba da radite, ako vam se ne sviđa, isto znate šta trebate da radite. Veliki pozdrav od BPE. Vidimo se u sljedećim pustolovinama na kanalu BPE, tako da veliki pozdrav, ćao.